Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Pošto vidite ovaj pogled, znate vjerovatno gde smo i u kom hotelu. U Petrovcu smo došli malo da odmorimo. U pitanju je Hotel Palace, gde uvek ostajemo kada dođemo ovde. Pošto smo došli kasno, putovali ceo dan, danas ćemo samo da prošetamo, a od sutra idemo na plažu. Prvi dan ćemo da budemo ovde na gradskoj plaži. Cene su oko 15 evra, 10 je za goste hotela tu gde je njihova plaža, odmah ispred hotela. Ali generalno 15-20 evra su ležaljke svuda, negde čak i 25. Negde isto koji prošle godine, ali kažu da su negde baš skočili. Ima dosta ljudi i na šetalištu uveče, sinoć smo bili i baš je bilo dosta ljudi na šetalištu. Tako da... Evo ima praznih ležaljki generalno ovde gde je hotelska plaža, zato što verujem da ljudi idu i na druge plaže, na Lučice, tu poredit ćemo i mi sutra verovatno. Može da se nađe mesto, nije tolika gužva, ali generalno ima ljudi, eto, to je utisak. Palas lep, zelen, baštica ova uvek divna sa ovim prelepim cvijećem. Ovde je gore bazen, ima ljudi na bazenu. Ja nisam nešto ljubitelj bazena kad sam na moru, ali dobro, svako ima svoj neki ukus. Deca vole, u principu, mislim da ljudi najviše zbog dece i idu na bazen. I Angelina je već pitala kada ćemo i da ćemo na bazen. Mi smo sad jedan kamen dohvatile na putu i Angelina ga je sakrila ovde. Evo, ako neko bude letovao u Palasu, ovo je naš kamen. Čim se izađe iz hotela, evo, tu stoji. Evo gledamo šta ćemo da ručkamo. Krenut ćemo od... Bi nešto iz mora, jel da? Što? Bi nešto iz mora. Da. Baš imaju veliki izbor. Hoćeš da probaš, Angelina? Ne bi. Ne bi? A što si ti uzao? Kaktin. Možda ti se svidi? Ne. Pa nisi htjela ni avokado, pa ti si na kraju svideo. Nije ti se svideo. Evo nas danas, već drugi dan smo došli odmah na plažu Lučice, koju obožavamo, do koje možete da dođete pešice od Petrovca. Treba jedno 7, 8, 9 minuta, zavisi koliko brzo deca idu. Ovde se cene nisu promenile, 20 evra je u prvom redu ovakve ležaljke, kao što vidite iza, a 15 je valjda iza. Znači, tako je isto bilo i prethodne godine, čini mi se 2019. Znači, što se toga tiče, nije se ništa promenilo. Jedno što kažem, nešto ne radim, taj kabel, inače ste uz ležaljku dobijali kao i Wi-Fi da koristite. Za mene... Ovo je skroz bijele, možda je budi pored onak sve. Jao, hvala ti. Eto, Nina mi vadi kamenčiće iz mora. Jao, divanje. Super je ovde za decu, zato smo mi odmah i došli ovde. I to je to, sad ću malo da vam okrenem da vidite plažu. Ono što sam videla da se promenilo u ceni, to je ulaz, to je parking. Da biste kolima ušli ovde, 4 evra je, čini mi se da je prethodne godine bio 3, ne znam, baš ću da pogledam u prošlom vlogu, ali eto, ove godine je 4. Evo da vidite kako izgleda plaža. Ovaj sitan šljunak je. Tamo ima dosta više ljudi. Mislim da je tamo u stvari deo gde možete da zabodete svoj suncobran. A ovde su ove ležaljke i ovde ima malo ovih kao... Kako se zovu? Bože, baldahin. Inače, još jedna dobra stvar je što da dobijete dva suncobrana, to je retko slučaj. Znači, mogu lepo obe ležaljke da budu u hladu,
A ne, ono daju jedan suncobran, dve ležaljke, pratiš sunce, prebacuješ ležaljku levo, desno. Ovo je super. Kako je to bilo more bez krošnica? A da ima, da vam kažem, da su sa čokoladom prelivanom i sa šećerom. Fantazija. Evo da vam pokažem šta koristim na plaži. SPF, tamo mi je u pitanju Azeta bio. E sad kada zađe sunce, to jest kada prođe ono jako sunce tamo iza 6, onda mažemo ovu marmeladu. Inače imate nekoliko vrsta, ali ova je najbolja po sastavu, ovo što piše da je 99% prirodna. I šta znam, utisak je onako da daje neku lepu boju. Ja inače ne tamnim mnogo, ali eto, dobila sam boju. Znači ne mogu da potamnim onako da se vratim skroz crna, ali od nje se dobijete neka lepa boja. Imam ove dve prskalice, ovo jedno je ružina vodica Alverde i nju koristim samo za lice. Kad osetim onako da mi je vruće, a ne ide mi se u vodu. A druga je ova takođe Alverde, a ova je za telo. Baš je osvežavajuće, u pitanju je nana i grejp. I miris je onako baš lep, svež letnji. Tako da, eto, to je to. I imam još mleko, ono plavo baleno koje stavim u kosu kada bih da mi bude, da mi se ne oštiti, da mi se ne osuši. Ono plavo mleko sa kokosom. Sad ćemo tu da ručamo. Da probaš ovo, hoćeš? Hoćeš ove? Nisu to meduze. To nisu meduze. Ovo je kao krckano meso, što ti zoveš. Ovo je meso? Pa jeste, ne. Probaš. Slično. Da probaš? Da. Hoćeš? Ajde. Mama. Mora. Ajde, ukucaj mi štršljen. Evo, ja sam. Hoćeš. Lepo je. Lepo je, imam malo prešić. Da. Hvala. Meni se sviđaju lignice. Probala je sada prvi put, mnogo je svidla i morali smo poručiti još jednu porciju. Samo su vruće. A vidi ove rupice ovamo, vidi. Evo viš rupice. To su sve od onih školjkica. Znaš? I kako se odavde vidi ovo ostrovo Sveta Nedelja. Još je dan, nema. Da može da se vidi? Ne može. Još je sve. Se vidi odavde. Duže, pa to. Ne, kaže ono džakuzi naš, što ste pravili na plaži. Tako je lepa, jedva čekam da je uramim. Najlepše je kad ima mesto u bašti da se doručkuje. Okolo prirode, još nije vruće. Uživancija, svež vazduh. Hello! Idemo na jaz. Na jazu jazavog idemo. Na jazu jazavog idemo danas na jaz, to jest jaz 2. Kada produžite gde je glavna plaža jaz, pa imate jedan putić. I onda se tu nastavlja do plaže jaz 2. Tamo najviše volimo, zašto nema mnogo gužvi. Bili smo prošle godine skoro
non stop na toj plaži. Tako da tu ćemo danas da provedemo ceo dan. Tu ćemo i da ručamo, imate restoran baš na plaži, a ima i ovaj hotel Poseidon svoj restoran gde mogu, gde može bilo ko da ruča. Tako da, eto, dan ovde provodimo. Kimono koji obožavam da nosim na plažu je Zinija kimono, imate na Instagramu. Ponela sam 3 i samo menjam za plažu i uopšte ne pravljam onda stvari koje inače nosim, zašto nosim kapsulu putnu. Tako da, obožavam ih. Ovo je neka mešavina prirodnih materijala, baš je prijetan. Šta mi radiš? Ostao da ja beš lag. Ostavi mamima. Postoji verovanje da je ovo naš stari džakuzi od prošle godine. Jedino da vidim sliku da uporedim kamenje, znaš? Da. Moguće. Ej! A tamo pravite novi, a? Ali sad ćeš, moraš da preneseš to kamenje. Vidi, mama! Da? Pa dobro vam je krenulo, ajde nastavite. Evo, ovo sam ja pravila kad sam bila mala. Uzme se pesak sa vodom. I onda ovako se prave ove kulice. Baš je lepo na ovoj plaži za decu, posebno zato što ima puno peska. I onda oni mogu da se igraju sa koficama. I gađamo se u celici. I gađaju mamu peskom. Taj ti se sviđa. Taj se sviđa, zato što je šaren, ima nešto na srcu. E? Ovaj ti se sviđa. Viš, ima i daska da se skače pravo u vodu. Wow, vidi ovaj tamo. Vidi ovaj veliki. Ovaj. Taj bi. Mi smo prošli veliki. Baš si skromna. A? Skromna si. A smo prošli veliki. Prećemo ovaj ovde pored njega. A šta, ili ima neko kao, a, već smo da vidimo. Nećemo onda. Slobodno, slobodno, slobodno. Imate, znači, dolje jednu etažu, rimski mozaik, gore dvije etaže, zlato, staklo, tehnologija, rimski mozaik. Vidi stari novac bile, evo se. Je li sve nađeno sve bud? Unutar bud, jeste. Ovo su dinari pre bili, tako su izgledali, vidiš? I sve je sve neka poka. Aha. Krčki period, krčki period. Vidiš? Godine. I bili su mogli što tih napala je ovaj škodin je više. To su ti zabili. Izgleda kao neka čini. Možemo, sad ćemo i na
krećemo kući. Idemo do prodavnice. Krećemo kući na dalje. Angelina nije srećna zbog toga, ali šta da radimo? Vratit ćemo se sigurno ponovo. Nadam se da ste uživali u vlogu. Vidimo se uskoro. Ćao!